i gospodo, cenjeni prijatelji, roditelji, ajde kako da kažem, deco, možda vidimo puno zaista deca, to ono što je najbitnije. Dobroveče i dobrodošli u Gradsku biblioteku. Sada ne budem ja onako stereotipan da idem sa onim formalnim delom. Svako mi je drago što vidim i neke moje bivše učenike i to mi je zaista izuzetno drago. Srce mi je ogromno veće nego cela ova svakako zgrada izgrađena 1914. Ali sad da idem opet u istoriju, pošto sam cijele ove nedelje od prošlog petka u jednoj dinamici ovih dana studentske pismenosti i kulture po 16. put su realizovani. Ovo je, možda da kažem, najlepši način i da završimo, tako da nam se ovom prilikom obraćam i kao direktor Gradske biblioteke Tanasije Stojković, a obraćam se i kao mentor vaše dece, unuka, unučića i naravno, mislim, onih, da kažem, na kojima sve ostaje i koji će danas sutra biti nosioci kako kulture, pismenosti, obrazovanja, vaspitanja, a nadam se svakako i društva, ono što je najbitnije. Ja vas pozdravljam, neću nešto pretarano da oduzimam vreme, zamoću samo da telefoni, naravno znam da će biti snimanje, slikanje i svega ostalog, samo da zvono možda bude na neki način smanjeno i utišano. Danas je, što kažu, maj 23. Obično je period i neki vremenski interval za koncert najbolji negde sredina, druga polovina ili sredina juna. Znači imamo još neke 3 nedelje do tada, mi smo još uvijek u fazi formiranja tih naših umetničkih intencija, odnosno misli i svih ostalih formi koje mi radimo i vežbamo, ali svakako da to, da kažem, je manje bitno sad u ovom trenutku. Bitno je da dosta njih prvi put svira. Njih ćemo naravno izuzetno podržati sa jakim aplauzom, sa onom tolerancijom i strpljenjem i naravno sa podrškom koja je njima neminovno izuzetno potrebna, ali sami sebe podržavaju, što je sjajno, jer pojedini sviraju 3-4 meseca samo, znate, to je ono što je jako važno naglasiti. Svi ovi ostali su već u dinamici, znaju kako to izgleda i ovo nije prvi put, nego već možda i dvocifreni broj, da kažem, po pitanju nastupa i svega ostalo. Znači, ovo je finale manifestacije Dana studentske pismenosti i kulture, ujedno ja mogu da kažem nezvanično svečano zatvaranje manifestacije koja traje prošlog petka od 15. maja. Imali smo čitav niz predavanja, čitav niz interesantnih što projekcije filmova, danas smo jedan kviz za osnovce, tako da veoma interesantna dinamika, sadržajna za svako po nešto, a samim tim tako će biti večerašnji koncert, znači od starogradskih pesama, klasičnih kompozicija, varijete kompozicije i svega onoga što je moguće izvesti na instrumentima, konkretno večera sa dirkama, to su klavir i harmonika. Za početak danas imamo jednog rođendanka, to je svakako Natašina i Bojanova ćerka Lenka, koja danas slavi svoj 7. rođendan. Ja ću ovom prilikom da se, ovako što kažu, zahvalim pre svega njoj, što s obzirom da ona to je jedan od najmlađih, a i naravno da poželim sve najlepše i da ovom prilikom jednim velikim aplauzom je pozdravimo i da ona nam izvede kompoziciju koja je to vežbala i sad je došla na nivo, ranije smo svirali s jednom rukom, sad sviramo s dve i taj neki, da kažem, proces razvijanja svakako ide u dobrom pravcu. Tako da za početak Lenka Miletić svira čuveni standard, onaj, da kažem, osnovni fundament sviranja bilo kog instrumenta, dakle sada žuta kuća. Direktor nije rešio problem sa binom, tako da morat ćemo. Danilo, izvoli, dođe bude, molite. Danilo Đurić. Ne voli svoj instrument, ja sam to na prvi mah i odmah prepoznao, malo smo bili bolesni ovi, da kažem, ovaj period iza nas, tako da smo krenuli jednu lepu kompoziciju, vi ćete prepoznati, na svakom slučaju neću više da pričam, ne budete da sviraš, tako. Danilo, izvoli. Thank you.
Kratko, precizno, koncizno je Danilo odsvirao, svaka čast. Sad, ja sam pričao, može slobodno ime, ja ću ovako da budem tehnički, može, specijalno, jel? Emilija Ljajić, djevojčica koja je došla kod mene sa jako velikom voljom i željom, negdje oko nove godine, tako smo se mi prvi put čuli, indirektno. Odsvirat će nam dve kompozicije, izuzetno vredna, posvećena kao i Danilo, kao i Lenka i svi ostali. Ti voliš harmoniku, tako? Puno. Evo, čućete koliko voli, zaista, sad ja neću dalje. Izvolite. Dobro, Dunja, tu si. Dobro, bravo Ema, svaka čast. Sad ćemo čuti opet klavir. Dunja Škiljević, Dunja, izvoli. Dunja će da izvede dve kompozicije za početak. Prvo jedna kratka slatka. Znači, Dunja Ranke Tilgora, ta stolica, pošto smo malo bolje godina. I čućemo posle jednu klasičnu etidu kao du, a to ćemo ostaviti kao iznenađenje. Može? Dobro, stavljam se. Ovo je iznenađenje, jel? Dobro? Stavim se mi. Možemo? Cvet. To za mene cvet. Dobro, bravo. Mateja, dođi Mateja. Dobro, bravo. Ovo je sad prvi put da sviramo duo, tako? Dobro, dođi Mateja. Izvinjam se. Kao što sam rekao, mi polako podmađujemo, odnosno ne polako, sigurno podmađujemo ekipu, tim, da kažem, sve brojniji i naravno zaista se trudimo. Sad ćemo čuti Mateju Marinkovića, dečak koji svira harmoniku otprilike, ja mislim, godinu dana sa nekim, da kažem, malim pauzama, što zbog projekata, što zbog neke drugih okolnosti, ali isto vredan dečak, muzikalan dečak i ja ću samo za da ga podržimo s jednim jako, jako glasnim aplauzom.
Nikola Vidaković ide posle odličnog Mateje. Nikola je već nama poznat, tako Nikola porastao, da, nismo se toliko videli. Prošli koncert, ja mislim da Nikola pustio je zato što je išao na more, to je bilo prošlo leto ili zimu, kada je više, ne se jasno. Mislim da Nikola nema potrebe da predstavim. Nikola Vidaković, dečak koji već iza sebe ima nekoliko koncerta. Dečak koji, sticam okolnosti, mi smo pričali par puta kako se zovemo, kako se prezivamo, pa ja to nešto permutujem slučajno, pošto ajde pričamo i o tonovima, i o muzici, i o harmonici, i o životu, mislim, naravno, to su svakodnevne priče. Tako da danas ćemo čuti Lazu koji zaista na mene posebno utisak ostavio kao i sva deca, ali ovde što se tiče harmonike, izuzetno ekspresno, jedan onako napredak za neka, koliko, otprilike 3 meseca, je tako? Da, imaju neko predznanje, ali mi smo svakako vežbali, sad ćete čuti 2 prepoznatljive melodije, kao što ste čuli, ovo su bili neki, da kažem, standardi naše narodne, tradicionalne muzike, da kažem, one što su vezane za školu, što su vezane za vrtić, sad već polako ozbiljavamo stvari, sad su kompozicije vezane za folklor, tako, malo i za narodnu tradiciju i sve ostalo, jel? Sam dobro rekao, jesam Lazar Malušić, idemo 2 kompozicije, Lazar, izvoli. Jovan Zničić.
Da, kao što sam, pošto Jovan mi nije dozvolio da kažem ono što sam teo i želeo reći, pre svega što se tiče Laze, Laza nije bilo u planu da svira drugu kompoziciju, ali nemerljiva volja je jednostavno bila jača i ja sam rekao da Lazu svira šijarsko kolo, nema veze, radimo još uvijek to, ali bit će kako doliko i zaista se on potrudio, vi svakako ste podržali to i hvala vam na toj podršci. Što se tiče Jovana, Jovan kad je došao, kao što vidite, izuzetno harmonikaško meće, ali je lepo košarkaška visina. Ja to kao trener svakako ću uvijek da prepoznam i čim sam video dečaka, rekao, stani, treći razred, četvrti, ne kažem prvi. Rekao, prvi razred, da. Tako da, Ivana ti neće zameriti svakako, ali u svakom slučaju zaista sjajni dečaci i njihov, da kažem, potencijal je izuzetan u smislu i aparata, odnosno sviračkih mogućnosti i muzikalnosti, naravno, i volje, tako da ja ovom prilikom i Jovana i Lazu izuzetno pozdravljam i hvala vam, ovo je njihov prvi koncert za prvu priliku sjajno. Sada, idemo dalje, doći će nam još jedan dečak, ovog sam ja skoro, da kažem, upatio u muzičku mašinu, tako, zajedno. Jel? Dobro. Kao što sam rekao, nije samo trenutak interpretacije, ona fizička priprema, naučiti note, naučiti otvaranje i zatvaranje meha, dinamiku, odnosno pojačavanje, utišavanje, nego jednostavno to je jedan izuzetno kompleksan proces koji je pre svega najbitniji u psihološkom smislu, odnosno da oni shvate da treba da pokažu najbolje što mogu u tom trenutku. Trenutak je jedan, ne možemo da ga vratimo nazad, oni se zaista trude. Kao što ste videli, Mateja je savladao i drugu kompoziciju koja još uvek, da kažem, rovita, ali tako da je nazovemo, ali svakako da će u svoju formu doživjeti za neke 2-3 nedelje, ali videli ste, volja je svakako izuzetna, tako da hvala vam još jedan što ste razumeli i što ste podržali Mateju, koji je došao, da kažem, 2 puta da iznese nešto što je svakako izveo, ja mislim, krajnji korektno. Sada, Vuk Škiljević, čovjek koji već, ja mogu kažem, čovjek, on sa harmonikom već barata dosta dobro, dosta dugo. Kako sam reći, evo, uživajte. Vuče, izvoli.
sada ćemo čuti, ja sam Sofiju upoznao kao devojčicu, sad već polako jedna devojka dolazi, stiže nam sa dve divne kompozicije, dve ruske etide i sa jednom zanimljivom, onako da kažem, čigrastom kompozicijom koja se zove Klonovi, autora ruskog kompozitora Kabalevskog. Sofija, izvoli. Čuli ste Sofiju, mislim da su vam bile interesantne ove, da kažem, klasične kompozicije ruskih kompozitora, koji su zaista tehnički izuzetno zahtevne. Sada čućemo ispredan ruski šlager, što kažu, u izvođenju interpretaciji Milana Biljeca, sad još malo će stići mene sa visinom, ja ga znam kao malo dečaka, sad smo već porasli ga, da. Milane, prvi dole harmoniku, jesi, dobro, izvoli. Zahvaljujem se Milanu. Sad ćemo čuti još jednog velikog dečaka, tako možemo da kažemo za Milu, jel? Pošto svi ovi dečaci koje ja poznajem bili su zaista mali, harmonike su bile veće od njih, a sada polako oni prerastaju, to je ono što je najlepše i hvala Bogu, to je tako i tako treba. Danilo Košutić, Danilo izvoli. Sad harmonika je još malo tu, ali bit će uskoro mala, pa će morati neka veća. Čućemo 3 lepe ruske kompozicije. Čućemo rusku narodnu, čućemo je sad ovako samo, pošto ja imam ovde sa velike momke, izvinjam se, to su trebali da mi signaliziraju ovi iza.
Čuli smo rusku narodnu, zatim valcer Čajkinov i na kraju smo čuli jako lepu, ručinušku, sentimentalnu, izuzetno emotivnu kompoziciju. A sada pozivam Vukašina Novakovića, gde se čovječe, da, on će nam na kraju asocirati jednu lepu sonatinu i jednu lepu narodnu pesmu, je tako Vukašina? Gde se snakao prizu čovječe? Može. Filipe Tusi. Sad kao što vidite, dosta je ozbiljnije, ne mislim da je ono nezmije ovo da kažemo onako ozbiljniji i tehnički pristup i muzički i zaista momci to iznose onako kako doliko je naravno Sofija je započela, mi sad nastavimo dalje. Filip Minokić, brat rođendanka, tako, danas smo neka stvar rođendan. Filipe, ti ćeš muzicirati 3 kompozicije, ali tako? Da. Čiji da kažeš što sviraš ili ne? Tito, Stara Francuska i Bojanka Kosovo.
Dobro, leti polako i vreme i dolazimo polako do samog kraja. Andrej Krgović, pomoći nam odsvirati Momčino čovječe. Da, ja kažem zaista. Mislim da uskoro ću ja otići polako sa strane, neće moći sami sve da odrade. Andrej nam svira dva bagera naše izvorne tradicije. Može, izvoli. Čuli ste Andreja, odlično, sad gledam samo postavku, nama klavir, dobro, neko da, dobro. Stefan, dođi slobodno. Čućemo, sad smo došli do predposlednje tačke, Stefan Bodiraža, sad idemo, da kažem, još tako ka starijim učenicima. Stefan Bodiraža, svakako nama poznat, sviraće nam dve kompozicije, jednu rusku etidu i jednu lepu cigansku igru. Jel može? Znači, nije lepota samo u solističkom muziciranju, već i u kamernom, odnosno zajedničkom. Tako da imamo sad ovako jedan pilot muzički projekat, Filip i Stefan, ne sam da nesem stolicu, malo smo ovde, traje sve ovde lijepo biblioteke. Evo da sredim malo budimo, ali ništa se sad. Ti si prvo.
Čućete duo, znači Filip Vinokić i Stefan Bodiroža pripremili su dve lepe kompozicije, ovo je sada da kažem prvo javno izvođenje, ovo smo vežbali i vežbat ćemo u periodu koji predstoji, ali da kažem ovo je zaista prvi put, tako da momci pokažite šta smo radili, koliko smo radili, koliko ste zaista vežbali, trudili se i svakako da će ovo biti jedna otvorena daska za dalje. Čućemo jednu lepu rusku polku i nakon toga slušamo veseli mali intermezzo. Sa može, momci izvolite. Kao sam rekao da ja sam vaše dalje strpljenje ne iskušavam i sve ostalo. Hvala vam, nadam se da vam je bilo interesantno. Sad samo pre samog zvaničnog kraja, u ime Gradske biblioteke, svakako i za ove 16. dane slovenačke pismenosti i kulture, ja se vama još jedanput svima zahvaljujem. Mateja Marinković tu otišao, jel da čovjek, da ima neki rođen. Ukaži mi gde si ti čovječ? Si začekao tamo? Idemo redom. Da, postavi, ne mogu da zamolim samo nešto. To ćemo posle, pa imamo jedan drugi. Lenka Vinokić, Lenka gde si? Dođi. Ja ti čestitam i zahvaljujem u ime Gradske biblioteke što si bila danas deo završnice, odnosno ove priče muzičke. Zatim, Danilo Grujić. Čestitam, nastaviš tako, evo diploma od umeđu zahvalnosti, stane škole Domiče. Zatim, Emilija Ljajić, Ema Desijena,
Zatim, Dunja Škirić. Matej Marinković, rekli smo otišao na rođendan, čovjek se najavio napred, pita rođendan, ja to poštujem. Nikola Vidaković, gde si Niđo? Ajde Niđo. Bravo, svaka čast. Laza Malušić, gde si Lazo? Ovo je naš prvi koncert, čovjek je prvi nastup, čestitam u srce, zahvaljujem zahvalnost. Jovan Zličić, gde si ovo? Matej Milanović, i tu, tako je. Vuk Škirić, uče. Zatim Sofija Uštebika, Sofija Rođi. Interpretacija. Milan Biljevac, gde si Milanče? Sad, ja ću zavrti samo ovako. Dunja, Lenka, Ema, Danilo i Nikola. Pređite 2 koraka napred, a ti, Lazo, povuci tamo sad levo. Tamo, ne, levo. Tako, i ti i ovo levo, tamo ka onom gde piše dan. Tako je. Vidim isto Matej ili tamo, Vuče ili tamo. Tako, još malo dobijemo prostora, super. Odlično. Vuče možeš napred pored Nikole, a Sofija tako. Zatim Danilo Košetić, gdje si Danilo? Gdje smo do sledeće prilike. Vukašin Novaković, Vule. Zahvalnica. Zatim imamo Andreja Trgovića. Gdje si Andrej? Hvala Andrej. Bravo, kako da nastaviš čovjek, tu slobodno. I imamo još, samo da vidim šta je ovo. Damir Vasiljević, ne, tu, na tome se ne dobro. Filip Pirakić. I Stefan Bodiroža. Staneš malo napred, možeš ti ispred njih, tako je. Stefane, ti tamo, možeš ti Filipe tu pored i Andrej ovde. Se vidimo sad svi. Marina, ja treba malo da korigujemo još, ne? Da se vidi tamo, molim vas, da mi se vidi Laza. Lazo, dođi ovde stani. I ovo može tamo, tako reći, tako je krivni pek, odlično još tamo malo levo, idemo svi levo, jedan korak tamo levo, ka i ovdje. Tako još, bravo, super, ja ću vam moju diplomu, evo vi sad, tako je, fotografišite nas, stavimo svi, bravo, svaka čast. Može pogledati Marini, tako je, bravo. I sad za kraj samo jedno izređenje. Znači čuli ste soliste, čuli ste kamenu muziku. Znači su bili vredni, bit će još vredniji. Imamo i hor, sad slučajte imamo hor, a to mi smo vežbali. Danas je Lenki rođendan. Mi možemo zajedno da sviramo danas med Ivan Dan i da opevamo. Može? Lenki rođendan. Ajde, može? I. Dobro, znači kao što ste videli, negujemo pre svega duhovne vrednosti, esenske vrednosti, da ova deca zaista izrastu prave ljude i da, što kažu, negujemo drugarstvo, zajedništvo i pre svega ljubav prema muzici, da to ide nekim svojim krupnim koracima, a svakako da biblioteka kroz ovu manifestaciju i kroz sve ostale će to pomagati, podržavati i naravno mi ćemo biti vredi za ne. I pozdravljamo sve drugare koji nažalost nisu danas stigli da dođu, neki su nažalost bolesni, prehlađeni, neki nisu sticali okolnosti tu, Matej je otišao, tako da ja se nadam ćemo u sledećim, da kažem, sledećoj situaciji, sledećoj nekoj prilici koncertne pre svega biti još većem broju, odnosno da dođu svi, da čujete kako to zvuči. Hvala vam, molim vas, nemojte da odmah imate posluženje u dvorištu, mislim da će biti prijatno, još jedan veliki aplauz za ove mlade.